Znači, ona je pre mene počela da peva samo jednu godinu je starija od mene. Ona je već, ali je pevala u Skadarli. I pevala je od Petra Tanesi, već što sam ja pevala. Svaka mi je bila hit. Ona je napravila dva CD-a, mislim, po četiri pesme. Nije joj prošlo to što je pevala, da li nije dobro izabrala pesmu i to sve, ali nekako se Tanasijević i ja uklapali moje pevanje i njegovo komponovanje pesama. Nekako mi je leglo je meni mnogo više nego svakim drugim pevačima. I ona je posle u seriji otpevala Šta će mi život i bukvalno normalno. Pre mene je počela da peva, kasnije je postala popularna. 69. je pevala na Iliđi, gde sam ja sa Oplakana ljubav dobila drugo mesto od publike. Ona je pevala Rane moje rane, teške rane. Znači, od tada, mislim, posle toga smo bili u grupi ovo i kad je otišlo s... Znači, ja sam je nosila venec, ja sam bila među prvima tamo kad je izgubila život. Žao mi je žena, u 37. je izgubila život. U 36. 76. godine je ona. Bila je 37. godine. Tako da, mislim, dobro pevačica, rano je otišla sa ovog sveta. Žao mi je, a ništa nije to bilo da sam se ja jutila što su mi rivalke. Zašto? Dok nema rivalstva, nema ni popularnosti. Ali, kažem, mi smo se slagali i dogovorili, kažem, da imamo taj koncert. Ona baš imala je Capri, taj auto. Trebali smo da idemo zajedno na tu priredbu koja je bila u Lesandrovcu. I ja se uspavam i majka me budi da idem, ja kao je gotovo, ja sam zakasnila. Ona je, pa šta ne znam da gledamo, nije im bilo mnogo televizije tada. Ja reku, našta, pevaju se pesmu o vinogradima, nije baš ni zanimljivo mnogo, nema veze, nisam otišla, nisam. I toku noć na vrata dolaze, kažu da ja pričam za jutarnje, večernje novosti koje... Izdaje jutarnje, da kažem da li se pilo tamo, šta se dešavalo. Ja kažem, gde, ja nisam otešao, uspavala sam. Pa kaže, znaš da je poginula se van. Šta bi, pila sam malo puri u toku noći, da se sredim. Ja sam počela da drinka, kako bo je poginula bija. I ja kažem, načistel, nisu ni u bolnici. Ne kaže, poginula ona i sestra i Jašare. I kako u čudu sam bila, one plakate pogledam, bile su tamo na nekoj vitrini, gledaju pravo u mene, ja sam uplašao, nisam mogla da spavam sa ugašenim svetom. Zato što teško mi palo to, znala sam i da sam i ja otišla, da me ne bi imalo. I čudo to, šta ćemo sada, narod.